kako se zove najigranija igrica u Robloxu ikada. Ako znate tačan odgovor, napišite, ako ne znate, probajte da pogodite, pa možda i pogodite, nikad se ne zna, mada moje iskreno mišljenje je da nije teško. Uglavnom, braćo moje, dobrodošli vi meni svi u novi video, kako ste mi legende, ostavite taj like na samom početku i obavezno kogod nije lupio taj subscribe, šta čekaš kralju, lupi subscribe, upali to zvonce i postani najjača bratina na Balkanu. Ja se trenutno nalazim u Robloxu i trenutno sam u nekom balončiću, razumiješ, ili ti kaj mi je huriću. I šta je fazon? E pa ne znam ni ja, znači u stvari znam. Vidite ovdje sa strane, znači lijevo ima ova kao neka traka. Cilj je da ja dođem, znači da priđem čitav ovu traku, razumiješ, i da postanem najjači igrač u ovoj igrici što je moguće. Znači, bukvalno je fazon u tome da skupljate ove kao bisere neke, razumiješ, sad ne znam zašto i kako. Onda dođete ovdje u sredu, razumiješ, evo sad sam crveni ovaj balončić postao, skočite, hop, i pogledajte ovo, čekaj, molim, aha, evo ga ovdje ovo čudo, hop, skočite, i kao što vidite, ja trenutno skočim, znači, brate moj, halo, ajde ponovo, znači, otprilike neki 250-300, ovi, kao, ja ću da ovo zovem, ovaj, kao u metrima, razumiješ, znači, 250-300 metara skočim, nije loše, ali nije ni najsjajnije, tako da moram da se potrudim da što više sakupim ovih bisera. E sad, šta radimo za ove bisere? Ja mislim da kupujem ova čuda, ne? Ne, nemam pojma, čekaj da ponovo skočim, znači skoči, hop, jel mi se sad troši biseri, ne troši, ali mislim da mi bukvalno upgradeuju ovaj moj balončić u kojem se ja trenutno nalazim, tako da sigurno vrijedi nečemu. E sad, kako se dolazi do ovih trofeja, to pojma nemam, znači imam 60, treba mi 100, braćo moja, ovaj, skonto sam, znači trebam da napravim high score, kako bi tačnije, ovaj, razumiješ, sopstveni rekord treba da oborim kako bi dobio trofeje, što znači da što više bisera jel imam, normalno što mi je balon ovaj jači, to ću više da odletim i to ću više trofeja da imam. Tako je, kako je, braćo moja, igrica je prezanimljiva, iskreno, znači mislim iskreno, ono, za sad mi se sviđa. Imamo tu upgrade, pazi ovo, možemo kao neke petove da kupujemo i te zezancije, znači mogu da kupim čak ovaj za pet equip, razumiješ, da imam više trenutno, pet equip mi je 3, znači ja nemam ni jednog. E, sad sam žuti balon, pa to je to, Roki, ajde sad da skoči. I sad ću vjerovatno da oborim svoj rekord, znači ajde da vidimo. Hop, ma da, braćo, ma da, i dobio sam, znači, 5 ovih trofeja, evo ga, još 5, ajmo još 5, bravo, bravo, ma to je to, 80, idimo još 20, braćo moja, još 20, čovječe, halo, halo, pa pogledajte ovo, još 10, okej, još 5, i super, ja sam već, znači, zaradio svojih prvih 100 trofeja i već ću sad moći da kupim novog peta. Šta to znači? Znači će, logično da ćemo moć više da skačemo. Halo, šta sam dobio? Komona, okej, samo da vidim da li je ovo najgore ili možda nije najgore, samo sekunda. Halo, jes, najgore, dobro, nema veze, ja se ne ljutim, dijem pet, halo, evo peta, ekvipamo ga. To je to, Roki, i tu je sad pet kraj nas, da vidimo koliko ćemo sad ovih čuda da dobijemo kada skočim. Halo, halo. Jao, ljudi moji, moram da sačekam da se runda nova startuje, okej, nema problema, znači ajde da još malo ovih čuda sakupim, razumiješ, dok se nije startovala runda, jel to to, e sad se može ponovo, znači da trka što se kaže po ovoj stazi, i jao, sad sam skočio 850 metara, ako se ne varam, to je to, već imam 15 trofeja, što je super stvar, znači super stvar, brate moj, i evo ovdje dole desno, tek sam sad skonto, znači sljedeći mi je ovaj balončić zeleni, tako da ajde da ja, aha, pa to je to, pa bukvalno mi biseri pomažu da se upgradeim, logično, logično, kao što sam i rekao, lagano, znači idemo da sakupimo što više ovih čuda, znači burazeru moj, jezda mi treba i trofeja, ali nema veze, o tom potom, samo polako. Šta je ovo? Server boost, okej, nemam pojma, znači ovo je nešto za robuxe da kupujemo, to nećemo, znači nećemo za sad još uvijek, ali sigurno ćemo nešto da uzmemo, okej, uzma i ovo čudo, lagano. I jo, ljudi, izgleda da sam uzdao nešto. Halo, okean chest neki. Znači ovo vi vjerovatno kad prvi put uđete, mislim, evo vidim, na svaki 12 sati izgleda da imate ovaj kao daily reward. Ok, super, super, da vidimo šta je ovo. Ovdje su neki pekovi, to nećemo isto da uzimamo. Ajde da sad ja vidim koliko men treba da skočim. Hop, skoči, to je to. E, pa postao sam zeleni balončić i sljedeći je pink balon. Znači sljedeći je pink balon, tako da bit će ovo zanimljivo. E sad, znači imam 1100 ovih kao bisera, ovi perli, razumiješ. Sad šta radim s njima, men stvarno nije jasno, sigurno da se može nešto da uradi, ali ja ne znam, ljudima.
Pogledajte ovo, braćo moja, znači sljedeće jaje košta 1000 trofeja, a ja imam 160, sad ne znam da li mi je možda pametnije da kupim još jedno jaje od 100, pa možda da dobijem nešto dobro odavde, ajde probat ćemo, molim te mi daj nešto dobro i da onda samo skačem, vidi ovo, jel ovo isto, pa ja šta je, pa zašto ovo meni da se desi, lajkujte video, braćo moja, lajkujte video, okej, ekvipat ćemo i ovo čudo, znači ne vezi, lagano, i ajmo sad da skačemo, znači hop, vidi ovo, ne mogu opet da skačem, aha, dobro, za 20 sekundi ću moći izgleda, tako da, samo da vidim, hop, jel mogu, ne mogu, znači, dobro sam rekao, za 20 sekundi, tašte je već sad 10 sekundi, lagano, a za to vrijeme ćemo da sakupimo što više ovih bisera, znači, ajmo, biseri su tu, ovdje imamo, neki teleporter, razumiješ? Treba ti 5 puta da napraviš rebirth kako bi vjerovatno mogao da odiješ na sljedeću mapu, znači na sljedeći neki svijet, ali ja sam daleko iskreno od tog, tako da, ajde da se ja fokusiram da prvo pređem ovu stazu, pa ćemo neki ostali da pređemo, ljudi moji, skočio sam preko 2000, znači preko 2100 metara sam skočio, pa ja sam profesionalac, braćo moja, ali i dalje ovdje lijevo, ako pogledate, znači dođem, ne dođem ni do ovog nuba, razumiješ, znači ne dođem ni do nuba, okej, ne vezim. Mislim ono, bože moj, šta je tu, je zastat sam noob, ali ako Bog da, a da će, razumiješ, postaću i razumiješ, najjači ovdje, najjači, to ti je to. Međutim, pogledajte sad kojom ja brzinom trofeje dobijam, pa da li je ovo realno, braćo moja, i vidim da mi jako malo fali, znači za sljedeći ovaj balončić, tako da, ajde da se potrudim da to sakupim sad brzinski lagano, ako me razumiješ, brate moj, uzmaj što više, znači to bolje, logično, sasvim logično. Sam da ja vidim još jednom ovaj upgrade. Okej, evo me, postao sam, znači sad ovaj kao pink balon. Da vidimo ovdje, joj braćo moja, ovdje možemo napraviti ovaj upgrade, ali treba baš dosta trofeja. Čekaj, mora još nešto da se može. Imam sad ovaj magnet da kupim, to neću, znači sami ovi biseri da mi se skupljaju. To nećemo da radimo, šta je ovdje? Ovo košta 5000 trofeja, dobro, znate šta, vidio sam za 99 robuxa da mogu da kupim ovo jedno jaje. I ja ću to da uradim, ali u svrhu ovog videa, tako da ne znam šta vam rekao, ajde da vidimo šta ću da dobijem, dajem nešto, znači nešto najjače, i ovom se čini nešto najjače, znači 100% braćo moja, halo, da li vi vidite, gdje mi ovaj pet, halo, prevarili su me ljudi, ne peta, ma ne peta, pa gdje je pet, halo, ljudi, evo ga, pojavio je se, znači ja ne mogu da vjerujem, reko dade 99 robuxa, džaba brale, pa da li je ovo realno, ajde sad da vidimo koliko ću da skočim, hop, ne mogu da skočim tek za 20 sekundi opet, ja mislim, znači 25 otprilike, halo, nije bola, nije, tek sad mogu, znači, već sad mogu, lagano, ajde skoči, i jao, ljudi moji, i jao, braćo moja, halo, evo me, prešao sam nuba, ja mislim, znači, prešao sam ovdje, ako gledate lijevo, znači na mapi ovoj na stazi, znači noob sam preskočio, to je bitno, u stvari još uvijek sam tu, ali ne vezi, ako ništa, znači možda kupim još jedno ovo jaje, mada iskreno ne znam šta vam rekao, pogledajte ovo, znači na koliko sam ja ovo, ljudi, halo, preko 4000 metara sam, znači 100%. Ma ja sam skoro na 6000 metara, ljudi moji, ja ne vidim dobro, ali ne vezi, zato imam 1540 trofeja, što znači da mogu da kupim, čekaj ba, jesu ovdje sad neka jeftinija jaja, ja ništa ovo, ljudi moji, ne kontam. Vidi ovo života, te ajde da probam da ovo otvorim, da vidim šta ću da dobijem, dao sam 500 trofeja na ovo čudo i... jel ovo dobro? Re, halo, sigurno je bolje, znači od komona, tako da, jel može bolje? Pa može, ali nema veze. E sad, ovo ćemo jedno čudo da unekvipamo, a ovo ćemo da ekvipamo, tako da, ajde sad da vidimo kako ćemo da skoči, op, idemo, novi rekordi, znači 7700 metara, ljudi moji, pa ja sam profesionala, znači, već sam vratio ove trofeje, braćo moja, znači što sam malo prije dobio, međutim, želim da se potrudim da sad svako kupim što više ovih čuda, logično kako bi išao na jači balončić, razumiješ, znači na jači balončić, brate moj, ajmo laganini, šta je ovdje, joj, sve mislim da ću nešto propustiti, ovo sam već gledao, tako da od ovog nema ništa, imamo tu desno, pa imam neke giftove, bola, pa ja sam međed, ljudi moj, pogledajte ovo, koliko sam giftova imao,
I vidi sad ovo preko 80.000. Pa ljudi, pa sad ću glavni bit. Pa sad ću glavni da budim. Čekaj. Pa evo ga, upgrade ide lagani. Znači pa sad ovo. Napravit ću pet ekvip da imam još jedan. Ne mogu, bilo 25 miliona ovo košta. Pa šta ću sad, evo ga, pet storage ako ništa drugo. Mogu to... I mogu da kupim ovaj kao, razumiješ, ovaj kao magnetić isto, razumiješ, da mogu sa veće udaljenosti da kupim ova čuda, ove bisere. Tako da ja iskreno ne znam šta da uradim, da li da sad kupim nekog novog peta ili šta, ali pojma nemam, jel ima šta ovdje, halo, vidim, mogu skočiti, ali nema ništa, nažalost, čekaj da vidimo da li ovdje ima šta, da nije za robuxe, sve je ovdje za robuxe, nažalost, tako da, šta je tu je, tako nam je, kako nam je... Ovo će da bude jako zanimljivo, braćo moja, kad vam ja kažem. Znači, pogledajte ovo, trenutno sam na 380, a potrebno mi je 570 kako bi prešao na novi balončić. Tako da, ajde da vidimo kakav će da bude novi balončić i koliko ću moći skočiti sa novim balončićem, razumiješ? Znači, ima da balon bude u 16. Molim šta, ne znam šta pričam, ali nema veze, opet sam slučajno stao na ovo. Ajmo još malo i sad ćemo 100%, znači spremite se, braćo, pogledajte sad kako balon mijenja boju, hop, jel to je to, braćo, i evo nas sad ljubčasti balon, super, međutim, ja želim da kupim neko jaje, znači moram kupit neko jaje, pakut puklo da puklo, evo ovo košta 25.000, tako da, ajde, molim te mi daj, znači nešto bolje od rira, ako je ikako moguće, i gledaj sa common, uncommon, ok, uncommon, ne vezi, izgleda da je bolje common da sam dobio, čekaj sam da vidim, nije, common je slabio od uncommona, pa i ja sam lud, e sad ovog isto unekvipamo i ovog ćemo da ekvipamo, pa ovaj mi je jači čak čovječe nego od ovog peta što sam kupio za robuxe, pa ova igrica nije realna, ajde skočimo, ljudi, braćo moja, pogledajte ovo, halo, gledaj lijevo, ma već više nisam noob, znači idemo na good, ajmo lagano, pa to, ja sam već dobar, znači ja sam već good, razumiješ, ovdje laganini, ajmo polako, ali sigurno, brale, sve mislim da sam nešto propustio, znači da nešto nisam uzeo što sam trebao da uzmem, ali ne znam šta bi to moglo da bude. Imam ovdje opciju za rebirth, tako da izgleda ja već sad mogu da se rebirtam, što ću i da uradim, ok, i sad sam ponovo ovaj balončić, znači koji sam bio prvi put kad sam ušao u igricu, ali sigurno da sad dosta brže napredujem, razumiješ, barem bi ja tako rekao, ljudi moji, ja se nadam da sam u pravu, evo me, opet sam plavi, bukvalno sa ovom bojom balona smo počeli i kao što vidite, halo, skoči, neće da skoči, ljudi moji, neće da skoči, ne znam što neće da skoči, u stvari tek sad će da skoči, ajmo lagano, hop, skoči, ma da, brate moj, pogledaj sad koliko na početku, znači ostaje mi kao jump sve isto, međutim fazon je što mogu sebi novije stvari da kupujem i da ponovo napredujem, razumiješ, uglavnom, slušajte me ovako, ako želite drugu epizodu, pišite mi dole u komentarima, ja sad ovdje da stanem, to je to, mi se vidimo i čujemo uskoro, aj zdravo, poj!